Da, da. Samo da mi ti ne čekaš. Ćao. Opet imaš te majice koje moramo da blurujemo. Jebe mu, mati, šta da radim. Stali, bre, skini naučare, bre, malo, bre. Nemoj, počeo si kao ovaj što ima dugu kosu, jebo. Pa nema njega, sad moram ja. Ma, preuzeo si, izvini, molim. E, tako. Takvog sam tu kao njega, nema. I kako si lep ošišan za novu sezonu, svaka ti čast. Ajmo, čas. Znači, bije se kod frizera. Đorđe, možemo kratko? No, bilo je svuda gde treba, jebi ga, i kod ginekologa, i sve jajnike smo pregledali, sve smo uradili za novu sezonu. A, zdravko, devojčica, tako da nema problema. Jesi oran za novu sezonu? Da, naravno, kao i uvek jedno čekam da krene priča. Imao sam tu čast da budem na audicijama u Sarajevu, u Mostaru i u Skoplju i mogu da kažem da će ova sezona da bude ozbiljno zakuvavanje ponovo. Pa ulazimo u ring ponovo, svi ono kao to se zna. Znači, bit će oštro, pa? Još oštrije nego prošle godine. Jer se ispostavilo kao prava stvar, što smo oštri između sebe i što smo oštri prema kandidatima, ono što je kvalitet, baš onako se dobro proseje kroz ovaj rešetku i ostane stvarno najbolje. Pa ćete meriti nešto da godine s ovom žiriranjem? Ne, i dalje ono srcem, i dalje do koske za kandidate, bez obzira čiji su kandidati u pitanju. Moji su naravno nagrabusili zato što će raditi najviše u odnosu na sve druge mentore. Ja drugačije ne umem, to je neki krst koji sam ja sebi na leđa stavio i to smatram da tako treba da bude. Đorđe, će li biti nekih noviteta, nešto, nekih promjena u ovoj sezoni? Nemam pojma, evo ulazimo unutra, šta nam je Sale spremio, ja zaista samo mogu da pretpostavim, bukvalno ništa ne znam. Ni da li se nešto promenilo kad je u pitanju sedenje, ni da li se nešto promenilo kad je u pitanju ono izlazak kandidata, da li su iz rupe, da li nisu iz rupe, da li imamo pregrade, da li imamo zaves ili je ostalo isto. Nemam pojma, vidjet ćemo to sad sve. Kako su bili te vaše čuvene WhatsApp, Viber grupe, kako ste se dopisivali? Ma naravno da smo se dopisivali svi između sebe, onako održavamo kontakt. Kad je situacija da se pomogne, onda se pomogne, otprilike smo znali gde se ko nalazi, pa ako smo u prolazu, taj koji je bio tu domaćin gde se prolazilo, taj je častio, normalno. Bosanac je prednjačio u konjicu, on je častio svakoga koji je prolazio kroz konjicu. Ma da bom. Đorđe, mnogo se spekulisalo javnosti o zdravstvenom stanju Saše Kovačevića. Da li to znate nešto? Saletovo zdravstveno stanje je trenutno takvo da on se neće pojaviti danas, ali ga očekujemo da će vrlo brzo da izađe. On je celu sezonu pripremio majstralno, sve audicije odradio, spakovao je sve emisije, tako da očekujem da se, koliko mi informaciju imamo, vrlo brzo pojavi ovde sa nama. To je to. Hvala vam puno. Hvala, gospodine Đorđe. Đorđo.